velika čast doktorirati na našem univerzitetu i pogotovo biti promovisan u zvanje doktora nauka baš na ovaj dan. Ja mogu da kažem da je ovaj jedan poseban dan u mom životu, to je jedan dan koji će biti urezan u moje sećanje zauvek zbog toga što sam postigao veliki uspeh i to baš ovde na našem Kosovu i Metohiji.